Vaše mišljenje o horoskopu? Pa horoskop je jedna od tehnika za prizivanje demona, znači po Bibliji se za bavljanje astrologijom, a horoskop je deo te astrologije, zato je propisana smrtna kazna i to u Bibliji piše. Znači, da li je to tačno? Šta? Mislim da pogađaju to. Pa on pogađa, ne pogađa on zato što on gleda u neke planete, nego zato što mu demon govori. Znači ti dođeš kod babe koja gleda u pasulj i ona tebi sve pogodi. Kad si slomio ruku, kad si pao s bicikle, kad ovo, jer demon zna celu tvoju prošlost. I demon njoj priča. I ona samo deklamuje. Da li ona gleda u šolju? Da li ona gleda u pasulj? Da li ona gleda u pileće rebro? Da li gleda u natalnu kartu? U horoskop? To je samo forma, foliranje, razumeš, za ove građane koji su naš skloni da veruju nauci, ovoj goveđoj ateističkoj, oni veruju u horoskop, imaju planete, se kreću. A u stvari demon im priča. Sad, da li on, ti imaš ljude koji, evo opet sećam se kad sam bio u Sarajevu, upoznao sam jednog čoveka, pošto on vidio da se ja bavim prirodnom medicinom, i on kaže, vidi, Miroljube, ja imam Boži dar. Kaže, ja imam Boži dar. Kaže, mene čovjek kad pozove, ja mogu odmah da mu kažem koji problem ima, šta, ovo, ono, gore, dole. Znači, ti imaš ljude koji nema potrebe da on gleda u natalnu kartu. Imaš ti okultiste, ti ga pozoveš. Demon zna sa kim okultista priča. Zvao ga Pera Perić iz Smedreva. I on njemu kaže, Pera Perić ima dijabetes, ostavila ga žena, alkoholičar, ide u sportsku kladionicu, ovo, ono, i ovo je samo priča. Prijatelju, moraš da smanjiš, ne možeš da ideš u sportsku kladionicu. Moraš se pomiriš sa ženom. Znači, demon mu samo priča, a on misli da ima Boži dar. Znači, ti imaš razne oblike kako demoni manipulišu s ljudima. Razne oblike kako demoni manipulišu s ljudima. Horoskop je samo jedna od tih prevara. Po Bibliji, kažem je, za bavljanje astrologijom, propisana smrtna kazna. Ti danas u svim novinama koji izlaze na kioscima imaš horoskop. Znači, okultizam, kurvarstvo, droga, alkohol. Razumeš, juče čitam na jednom portalu, kaže, zašto žene vole žestoke momke? Kriminalci su najbolji mužjaci ili tako nešto. Znači, promocija nemorala, kao što je neko veći kriminalac, on je bolji mačo. I to je ono što se promoviše. To je ono što se promoviše i u filmovima i u medijima, razumeš? Znači, promovišu se da muškarci budu kriminalci, a da devojke budu u minićima, na štiklama, kao ove iz javnih kuće, razumiješ? A to ti je satanizam u prevodu. Tako da, astrologija, kurvarstvo, kriminal, svi oblici nemorala, to je ono što se promoviš na planeti Zemlji.